Pa nadamo se da jeste. Nadamo se da jeste jedan u nizu, da ovo neće da bude samo danas, da će biti... Da će biti šetnje dok se ne stvari neki naši uslovi, koje naravno nismo još uvijek ispostavili i definisali, ali mislim da se to već isliči, da znamo šta hoće u komenu tog zakona, tog saobraćenog, i da se te kazne da budu adekvatne, da budu onako kako treba da budu, da se ovo ne bi ponavljalo ciklično svakih, ne znam, koliko mjeseci. E sada, jel su samo problem kazne ili problem i primjena i kontrola? Znam da smo pričali prvi put da je zapravo problem u, pa sve je problem u kontroli. A kako, šta je ono što je potrebno da se desi da biste vi bili, da kažem, uslovno rečeno zatvoreni? Jer znamo kako ovo krenu. Pa ako mene pitate da neko izađe i kaže, evo, mi ćemo da damo sve od sebe da se ovaj zakon promeni, da se da do logo više ne dođe, da neko iz SUP-a, neko izađe da nam obeća da će nešto, ali nešto, da se promeni, da se krene sa nekim ovaj predlogom, ili kako to već ide, da taj zakon da krene da se menja. To su svi nadležni u Nišu, čute, šta kažete? A to je no comment, ja lično sam to očekivao, za čutanje, šta bi nam rekli, oni da su htjeli nešto da urade, ovo se ne bi ponavljalo svake godine druge, tako da, ovo se stalno ponavlja, niko ništa ne radi povodom toga, mi smo nekako navikli na tu pasivnost njihovu, šta da li da kažem, ne znam, nadam se da ćemo uspjeti da alarmiramo, znate šta je ovde cilj? Da što vidiš ljudi dođe i da oni vide da mi smo pasivni, da nismo FBR revolucionari, da nismo se više, da nismo toliko anestezirani da nam ubijaju decu i da to što nam ubijaju decu ne može da se završi time što ćemo da napišemo na Facebooku da smo ogorčeni povodom toga i to je priča završena. Mislim da je ovo malo bolja solucija, da možemo da pokažemo, da dignemo glas i da kažemo da ne može tako da bude. Mislim da je osnovni problem ovog društva, ta pasifizacija preko tih društvenih mreža, mislim da smo izbacili sav bunt preko društvenih mreža. Ja ne znam koliko ljudi sam čuo ovih dana koji su se osjećali, koji su tako i tako, i onda da ovdje ih vidjeti nećete. To je veliki problem. Samo da je, deco, ulaganite, ne moramo da žurimo nije. Znači, ne žurimo negde, stići ćemo tamo, jeste će da se hvati mrak, ali mislim da će biti okej. Zubit ćemo pa će se vidimo posle. Patrole na svakih 200 metara. Postavljamo Levanča, a?
Jer se čujemo? Evo ga Luka snima, Luka, mahni ljudima. Ja sam prvi put izašao na protest u svom životu, da vam kažem samo nešto. I mnogo mi je, imam tremu, ali bez. Gledaš i sa terase šta se izdešavalo. I posle milion poziva saobraćajnoj policiji da urade nešto za ovih 10 godina na bulevaru. I njihovo nečinjenje ničega me tera da kažem nešto vama danas. Nisam niti iz jedne političke partije, niti zavisim od njih. Ali želim da ko građani ovog grada stanemo jednom na put tome, da jednom urade nešto za nas, za našu decu. Ja imam malo dete, sutra će da izađe na ulicu. Vaše će da izađe na ulicu. Hoćemo li da dozvolimo i dalje da nam se bahate ovako mamini i tatini sinovi? Da samo gledamo! Nećemo! Tražimo od njih konkretno, neka nam kažu kad i šta će uraditi povodom ovoga, da ovo više ne doživimo u Nišu. Ne samo tamo na bulevaru, i na Somborskom bulevaru i kroz Knjaževačku, postoji mnogo mesta. Neka izađu i neka nam kažu, tad i tad će biti toga i toga. Ako ne u subotu opet smo ovde, dok ne stigne odgovor. Neko daju osam, neko daju osam. U subotu ovde u isto vreme. Sledeće subote opet u tri. Bravo! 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 Ovde, ovde je protest, ovde. U Nišu. 2019. godine je vozač u alkoholisanom stanju uletao u moju kuću 10 cm od kuhinje. Znate li koliki je to bio šok? Svi u porodici imamo neku vrstu hronične bolesti. Svi smo od tada pretrpeli ogroman strah, stres. Taj bulevar, u Somborskoj, samo je nesreće doneo ljudima. Ništa im dobro nije doneo. Nadležni, niko, znači, prebacuje odgovornost sa jednog na drugog. Niko se ne obraća, niko ništa konkretno govori. Gradonačelnica ne govori ništa. Lažna obećanja, samo lažna obećanja. Ostavka! Mi nećemo da kažemo! Ostavka! Nećemo da čekamo da neko pogine u Somboru! Nećemo da čekamo da neko pogine. Deca moraju da se igraju, znači, da budu bezbedna. Ne da kada ih roditelji pošalju u školu da se pitaju da li će dete da im pogine na ulici! Tako je! Tako je! Hoćemo pravdu! Hoćemo bezbednost! Tako je! Pravda za Andreja! Hvala pažnje! Segmenti sam. To. Juče je bila sahrana mog nečaka rođenog koji je letao 3 metara preko žice. Za njega su saopštavali da nije, sestra ga je tražila pošto je kao navodno nestao, dete se nije vratilo kući. Policija je saopštavala da nije on u pitanju devojku 19 godina i čovek stariji. Zašto su to zataškali deta, devojka? Zašto se ne uzmu otisci prsti sa volana? Hoćemo odgovore! Odgovore! Zašto se saobraćajna milicija, načelnik nije odazvao ni na jednu televiziju, nije dao ni jednu izjavu, jedina izjava im je na internetu da je da je prošle godine saobraćajne nesreće drastično smanjene, da su oni sve to regulisali. Ali, prošle godine je bila korona. Bilo je vanredno stanje. Ljudi nisu izlazili toliko na ulice. Šta će sada da urade? Ništa. Šta? Gde su? Zašto neko ne izađe? Zašto svima ne damo ostavke? Čemu služi? Ostavka! Čemu služi narodna saobraćajna policija? Čija je saobraćajna policija? Čime služi? Zašto? Zašto se neko ne da ostavke ili ne objasni zašto niko nije zaustavio njega? Zašto su ljudima u duvarištu odgovarali kad su zvali, prijavljivali da luduje, odgovarali, to se vas ne tiče? To se vas ne tiče, ja sam zvala, imala sam sličan ovde na ovom pešačkom prelazu sa ćerkom prošle godine. Prilazila je u ulicu, nigde nije bilo, budala je naletela, udario me u nogu, zvala sam i znate šta su mi rekli? Pošaljite nam mi mail. Ja sam rekla, sad sam htela da poginem, on je pobegao, moje dete.
kaže e-mail, ne znam ja ništa drugo. I čemu služe oni? Čisto se kaže da mi imamo u Nišu saobraćaj. Neka skidaju uniforme! Da dobiju stanove i da dobiju povećane plate. Zbog čega je rade svoj posao. Nih sve smene i ih se postavljaju novi ljudi. Novi milicajci koji imaju srce da rade svoj posao. Za ovaj posao je težak posao. Jeste. Neka onda rade oni koji mogu. A ovi drugi neka daju ostavke. Neka im se podele otkazi. Ljudi, zašto se volim pojavio sutra? Ljudi, imam dva pitanja. I predlažem prvo, da se ne pomeramo odavde dok lično načelnik ne dođe da nam odgovori na ta dva pitanja. Zašto je smenjen zamenik načelnika? Zašto ništa nisu uradili povodom prijava? Zašto se krije identitet ovog monstruma? Čiji je on sin? Zašto je došao Vulin da interveniše? Da zaštiti još jednog Mitrovića, jel? Tako je. Tako je. Dokle ljudi da nam ti sveca? Dokle? I moj sin je stradao, tražim pravdu za malog Andra. S tim će da dobije i moj sin pravdu. Koji je ostavio dvoje male dece. Siročiće. Koji pište i vrište gde mi je tata. Pravda za malog Andreja i ostavke! Ostavka! Ostavka! Ajde sad, čuveste, izađite! Nisu oni ovdje. Ajde, izađite! Samo je, samo je. Ostavka! Pa, što ne dođe? Kukavica! Za ove proteste zna već dva dana, tri odnoza, znači vi ste znali da ćemo da dođemo ovde, ovo je neozbiljna situacija. Nek dođe, Zlatinovska lično, nek dođe neko, cijelo dana nek se obrati ljudima. Mi nismo znači došli da se mrznemo ovde, gdje vam se tako hoće. Znači ovde su ljudi mrtvi, ovde dete mrtvo, nek se gradonačelnica obrati ljudima da kaže zašto je nalikni dokle. Nije van ispod časti da se obrati ljudima. Sramota! Dok je tog nekog elitizma, dok je tog pristupa. Ovde ne dođe, ne unutra. Pitat ćemo ga zašto nije... Ne, pred svima. Da je unutra. Zašto neko da nije došlo kada je prijavljeno? Može da dođe ko hoće, mi moramo da znamo šta ćemo ga pitati. Treba da se krivično goni i šta je... Da odgovori na pitanja. Tako je, krivično gonje. Krivično! Za ubistvo! Da se promeni prvo zakon za ubistvo! Ubistvo sa predumišljajem, jer 7 dana voziti 100 na sat, to je... Mafija! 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 Gonite ga za ubistvo! Za ubistvo sa predumišljajem, a ne na nogice! Moj otac je mrtav! Gonite ga za ubistvo! Kad treba da se prikrije, dolaze svi! Gde je Vulin, gospodine? A vama je dovoljno što je Vulin došao tog dana i napravio se lud, ljudi! On je tog dana se desila, on je došao i otišao, nikom se obratio nije! Znači, to je očigledno! Ne možeš ti da daj! Ne možeš ti da daj! Zbogu tome! Prima! Prima što to nikada da kupimo, a ti pričaj! Nikada da kupimo, a ti pričaj! Znamo s kim pričaj! Ne može tako! Ne može tako! Lajiša Vidivić, načelnik policijske uprave u Nišu. Super, bravo! Ovde, svi da čujemo! Ne! Kome da daš odgovor? Ne! Nismo zašli ovde da damo odgovor! Ne, vodi! Vodi! Ovo vodi! Nije tačno! Tišina! Izvolite, počnite prvi porodice ovde, slušamo! Izvolite! Mi ćemo da čutimo! Neće!
Neće! Neće! Molim vas! Neće! Nemam namjeru da držim govore, rekao sam. Neka uđu članovi porodice. Ne govori, odgovori! Ma evo razgovarajte s njima, mi ćemo govoriti! Ovdje razgovarajte, mi ćemo da čutim! Ne u četiri oka! Ne u četiri oka! Ne u četiri oka! Ne u četiri oka! Mi ćemo da čutim! Ne u četiri oka! Izvršilac ovog dela je uhapšen. Nije uhapšen. Kako znamo da je on vozio? Kako da znamo da je on vozio? Nije uhapšen. Da. Da li shvatate da ovo ne vodi ničemu? Lepo sam rekao. Vodi, vodi! O vašim policajcima komandujte, nama nećete! Što mi se odgovori? Da vidimo koga vi samo, koga svi kužite! Možeš da razgovaraš sa članom porodice koji 5 godina ima, ne s advokatom ćeš da razgovaraš! Vi narodna milicija ili niste? Čija ste milicija? Čija? Ma ne moš, ma moli Vulina! Molite Vulina, nemojte nju ništa vi da molite! Vulina došla da vam daje instrukcije, a? Vi vas obratite! Vulina došla da vam daje instrukcije! Ostavka! Za vreme vašeg mandata izgubljen je život! Ostavka! Nisam sposoban da radim! Ne! Neka dođe sposobni, isposobni! Ja znam, razumijem vas! Ne! Svi ćemo, neka odgovara, svi ćemo da čuti! Jer ako ti ostaneš, ko je sljedeći? Znači, ideš, ide, drugi, treći, peti, dok ne dođe sposoban! A što je problem da nam odgovorite, svi ćemo da čutimo? Nek postavim vam porodice pitanje! Jedno pitanje, jedan odgovor! Koju porodicu, koju ne zna zašto? Mi ne dođu, mi svakodnevno šetamo! Kakva porodica? On je juvio gradom danima, je haos pravio, gde je bila policija? Zvali su ljudi iz Duvali! Mi tu svakodnevno šetamo, vidjeli smo! Nije bilo prijava, verujte mi! Prijava, ne verujemo ti! Ne verujemo ti! Ne verujemo ti! Ja isti, dokazimo! Dokaz, dokaz da nije bilo! Dokaz! Da li zašto pred vas ovdje? Gospodine, dokaz da nije bilo prijava! Ne, ne, ne! Ne verujem vam na reč! Da li imamo razgovor? Ne, ne, ne! Nije bilo prijava! Da li imamo razgovor? Da li